Pa ovako, ovo je nešto što je stvarno očekivano, to mogu da kažem na osnovu dugogodišnje prakse, jer ovo jeste sezona akutnih respiratornih infekcija i mi smo od početka prošle nedelje, prosto svakog dana nam se povećavao broj pacijenata i povećavao se broj slučajeva, odnosno infekcija sličnih gripu. Tako da smo mi taj porast beležili. Za vikend negde smo imali jedan bum i evo današnji dan mi smo u prepodnevnoj smeni imali otprilike oko 90 pregleda, koleginica i ja. Tako da u 80, pa možda i u 90% slučajeva radi se o oboljenjima sličnim gripu. Znači, dolaze sa visokom temperaturom, 39, 40 stepeni, žale se na slabost, malaksalost, glavobolju, bolove u mišićima, mučninu, neka deca i povraćaju. I ono što je meni interesantno, to je da je uzrasna grupa otprilike, to su mlađe deca osnovnoškolskog uzrasta, prvi, drugi, treći razred. Obično ranije znam da srednjoškolci prvi krenu da dolaze i da prosto kod njih identifikujemo grip. Sada je situacija drugačija ove godine, to je nešto što mi je baš bilo ovako interesantno. Inače, ovo jeste očekivano. Mi za sada nismo slali na uzorkovanje da bi potvrdili koji je tip virusa gripa prisutan. Međutim, znamo u Srbiji da su to negde tri tipa, mislim AH1, AH3, ali ovih dana ćemo i dijagnostikovati, jel tako, uraditi laboratorijske testove da vidimo koji su virusi, koji su tipovi virusa gripa u opticaju.